Pozdrav svima ljudi, danas radimo novu sobu, The Blob Blog sobu. Nemamo nekih dodatnih obaveštenja niti hintova, imamo samo dva pitanja, user i root flag. I to je to, ja sam već pokrenuo sobu da ne bi čekali, tako da možemo krenuti sa enumeracijom. Vidimo dva rezultata, to su port 22 i 80, odmah ćemo pogledati port 80. Dobro, Ubuntu default page, Apache 2. U komentaru vidimo neki base64 verovatno tekst. Probat ćemo da ga dekodujemo da vidimo šta je to. Da, ovaj ciphertext kada vidite, znate da je brainfuck cipher, mislim tako se zove. Tako da, ajde da vidimo. Nalepit ćemo tu, idemo execute. I to je to. Kaže, kada sam bio mali, Moji drugari i ja smo uvek kucali na na komšijska vrata i to uvek kuće 1.3.5. Ovde se referencira port knocking. Port knocking je tehnika gde vi specificirate jednu sekvencu portova i ukoliko klijent ili neko ko pokušava da se poveže na vaš server uradi taj ICMP request u tom redosledu portova koji ste vi naveli, otvorit će se nov port sa servisom na njemu pokrenutim već. I moći će da koristi taj servis na tom novom portu, koji je inače bio zatvoren dok nije pogodio sekvencu portova. Postoje razne alati za port knocking. Mogu se naći na GitHubu, ovaj je najpoznatiji. Ovaj, vrlo jednostavno za korišćenje, ime programa, adresa i portovi. Mi nećemo sad skidati nikakav program, nego ćemo to uraditi preko nmapa. Znači, podesit ćemo na veću brzinu i podesit ćemo portove, znači TCP portove 1, 3 i 5, u tom redosledu nam je potrebno. Ćemo kopirati ovo. I sad čekamo da vidimo. I evo vratio nam je, znači to su neka tri filtrirana porta. Nebitno, ona nas i ne zanimaju toliko. Zanima nas ponovo skeniranje svih portova. I sada bi trebali, pored 22 i 80 portova, dobijemo još neki port koji je otvoren sada. Ukoliko smo dobro uradili port knocking. I ne, nije nam se vratio ni jedan nov port, samo da vidimo, znači TCP 1.3.5, a šta on ovde kaže, znači, kad sam bio mali, ok, 1.3.5. Ajde da probamo ponovo. Ok, sada su zatvoreni. I evo sada, ne znam šta se bilo desilo, pošto sam ponovio ovaj proces sa nmapom i sada mi je otvorio nove portove, mada to ne bi trebalo da bude slučaj, dovoljno je da se jednom, znači, da kažem, kuca na ove portove i trebalo bi da se otvori, ne znam kakav se bug desio, ali uglavnom da se neće dešavati taj bug, nego posle prvog port knockinga će da se otvore portovi. Ovo je vjerojatno do mašine neki bug, tako da ono, nebitno. Vidimo nove
nove portove, 21 FTP port, 445, ovo je web i 8080 takođe web. Dobro, proverit ćemo onda odmah 21, samo da vidimo da možda nismo još nešto propustili, nismo, ovo je sve defaultno, sve je defaultno. Imamo na kraju još, znači imamo usera, verovatno Boba, i imamo neke kredencijale, verovatno su i oni enkodovani, nisu base64, možda su neki drugi base, a možda i nisu uopšte enkodovani, možda to i jeste password. Ne, cupcakes je verovatno password, ima više smisla, tako da možemo to da zabeležimo. Okay. I probat ćemo onda FTP 10.10, 62, 63. Ne, omašio sam, 63, 62. Ime Bob i password, mislim da je sačuvan, jeste. Ušli smo, vidimo standardne hidden fajlove za home direktorijum, tako da smo vjerojatno u home direktorijumu nečijem. Imamo example desktop, ovo može da nam otkrije koja je distribucija Linuxa, mada ne mora da znači, ja sam to vidjao samo kod Ubuntua, nisam vidjao kod drugih. Imamo direktorijum FTP, možda tu imamo nešto, imamo files, idemo da proverimo ima li tu nešto. Ima cool JPEG, to ćemo da preuzmemo i to je otprilike to. Hajde vidimo ta examples. Da, verovatno jeste Ubuntu. Ne znamo koja je verzija, to nam sad ne znači ništa. Imamo cool JPEG. Ok, obična slika, ništa posebno. Da li možda ima nešto što možemo stringovima izvući? Ne. Exif tool, da vidimo neke meta podatke, da li tu ima nešto? Ne, ok, i još ćemo probati stack hide. Ok, nemamo za sad ništa tu. Idemo dalje da proveravamo ostalo što smo našli. Našli smo port 445. I to je neka isto Ubuntu default page Apache web servera. Ima li tu nešto? Da, ima opet neka šifra, neki password odnosno. E, to je možda čak šifra i za ovo. Jeste, odlično. Dobili smo nov direktorijum, to jest web stranicu, odnosno vidjet ćemo da li je web stranica ili direktorijum, ne tako, nego ovako. Ok, web stranica je i kaže, aha, znači postoji neki blog, ok, možda neki WordPress, to ćemo proveriti. I imamo nešto što izgleda isto kao neki password, mada ovde postoji neki ciphertext, deluje mi da je neki Cezar cipher. Probat ćemo. On samo rotira slova ABCD na, evo, za 21 poziciju, za 13, za 7 i tako dobija rešenje, mada ovo mi ne deluje ništa smisleno. Pa možemo probati Vizier cipher.
On nam isto neće, a možda nam je u stvari ovo ključ. Gde sam ga našao? Da, možda je ovo ključ od. To bi imalo smisla. Decrypt. I da, našli smo opet kredencijale. Kredencijali su Bob i different password. Ok, to ćemo uneti ovde. Pošto se tamo pominje ovaj blog, verovatno su ovo kredencijali za blog. Ovo ćemo sad da pozatvaramo sve, ne pravi nam tu krš i probat ćemo onda onaj poslednji port 8080, takođe default Apache. Početna stranica, možda nam je u stvari ovde taj blog, pošto smo sa ona dva porta uzeli neke bitne podatke, ovde nismo još uvek ništa. Probat ćemo onda. Da vidimo možda da li ćemo naći neki zanimljiv direktorijum. I našli smo odmah blog. Mislio sam da ovo neće biti putanje, nego da će biti u stvari neki subdomen, ali eto nije, okej. Pa hajde onda i da se ulogujemo. Username nam je Bob, password je different password i ušli smo. Ništa ovde posebno. Imamo neke blog postove. Okej. Da, ništa posebno. Ovde imamo kao neki, da pišemo neke review-e, ali verovatno ovde neki command injection, pa ćemo pokušati na početku obične komande, a posle postoji jedna stranica. Znači ovde postoje direktorijumi sa različitim komandama koje se koriste za injection. Može se svašta naći, znači sve što zatreba. Evo, znači to su neki uobičajeni command injection i ovo se može ubaciti kao payload u burp suite, pa onda sa njim probati da se dobije neki rezultat. Mi ćemo to probati, ali prvo krećemo ovako običnom enumeracijom. I dobili smo, obična enumeracija radi, nije potrebno nikakve dodatne komande unositi, znači ls. Ok, ajde onda da probamo reverse shell da dobijemo. Uzet ćemo ovu netketovu kao i uvek. Pustit ćemo netket na 1, 2, 3, 4. Naša adresa je 10.8.3.26. Submit. Ovo izgleda kao da nije ništa uradilo. Možda treba da kliknemo. Još uvek se ništa nije desilo. Da vidimo da li smo možda omašili nešto. Možda nam nije ta adresa. Ne, nisam to hteo.
Da, nije nam ta adresa. Treba nam ova adresa. Ovo ćemo zaustaviti i izmeniti adresu. Submit. I ako sada kliknemo, dobili smo, odlično. Mi smo www.data, ok, mi smo taj sistem account koji ima najniže privilegije. Ima li Pythona? Ima, odlično. Bin bash. Ok. I to je to. Ok, gde se nalazimo? Šta ovde imamo? Imamo app.py. Ok, preko njega smo u stvari onda i uspeli da ovde da upadnemo. 8080 port, to je to. Vratit ćemo se jedan direktorijum iznad. Imamo ove dve slike, možda bi bilo korisno njih da probamo da uzmemo, da ima šta tu ima. A ovo su vratno HTML-i. Aha, imamo i neki wall message. To će nam možda biti zanimljivo. Ništa, uzet ćemo onda Python. Ok, uzet ćemo znači ovo, samo da vidimo, uzet ćemo bash wget, treba nam adresa. Port 8000 slash reno.jpg i reno 2. Dobro. Ne to. Ok, i Reno 2, ok, ništa specijalno, odmah ćemo stack high da probamo. Dobili smo nešto, i ovde smo dobili nešto. Ovde smo opet dobili neki ciphertext. Kao, izgleda mi isto kao neki ili Cezar, Cypher. Sad ćemo da probamo. Ne, izgleda da nije. Probat ćemo onda ovaj opet sa istom, sa istim ključom, jer ne znam šta bi drugo bio ključ. Nije to, ok. Ok, za to ćemo za sada ostavimo. To mi djeluje kao rabbit hole, ovaj, ne bi baš bilo tako lako dobiti nešto, bar ja mislim. Da li možemo nešto kao sudo? Treba nam password, to onda ne pije vodu. Možemo da tražimo capabilities svuda i rekurzivno. Nećemo greške da gledamo. Opet nas je zeznuo sa volom. Ok, ovo je standardno, to nam ne treba. Ima li još nešto? Ok,
OKO, standardne stvari, standardne capabilities. OK. Set your ID binary je tražimo. Sve standardno za sad. Ovo je, nije standardno. Ok, da vidimo šta je to. Dobro, to je set your ID binary. Možemo da ga čitamo, ne možemo da menjamo. Možemo da ga izvršimo. Da li je to neka skripta, a ne, to je executable L file. Dobro, znači vjerovatno ćemo morati da radimo neki reverse engineering nad njim da vidimo šta radi. Možda nešto uz pomoć strings dobijemo bitno. Ok, izgleda da možda dobija neki shell. Ali ltrace, ništa posebno. Opet ćemo, znači preuzet ćemo to na naš računar i probati da odradimo neki reverse engineering. A zove se blog feedback. To je to. Za reverse engineering možemo koristiti Gidru. Samo da vidim da li uopšte imam. Izgleda da je nemam. U stvari imam Gidru, ok, imam instalirano. Pokrenut ćemo je. Inače, potrebno vam je Java 11 da bi Gidra radila. Samo da vidimo kako se pokreće, pošto i ja nisam koristio skoro. Da, mislim da je Java 11 pisaće. Da, Java 11 je potrebna. A ukoliko vam se ne radi sa Gidrom, možete koristiti i Radar 2, ali možda čak i on zahteva Java, nisam siguran. Ali koliko ja znam, Gidra je mnogo, mnogo jači i mnogo veći ovaj program, ima mnogo više funkcionalnosti. Napravit ćemo nov projekat, nazvat ćemo ga Blob. Pokrenut ćemo Gidru i sada ćemo ubaciti, znači, naš program. Ne ovo, treba nam import file. Naš file je blog feedback. To je ok. I sada bi trebalo u ovom glavnom panelu da se izlista source kod, to je asemblerski kod, ali nećemo baš gledati ovaj. Ne, evo ga ovdje, znači nećemo ga gledati baš ovoliko precizno, zato što baš nije praktično, nije baš mali program kao što vidite, znači potrajalo bi dugo, nego ćemo pokušati da dobijemo ovaj cijeli C++ kod iz ovog asemblerskog koda, mašinskog koda. Kako se to dobija? Znači, možemo kliknuti, na primjer, kliknemo ovdje i on bi trebao, samo da nađemo neku funkciju. To nije funkcija, samo sekundu. Evo je init funkcija. I trebali bi onda da dobijemo
Ovde u decompiler sekciji trebali bi da dobijemo taj C kod u stvari, ili C++ kod. Samo da vidimo da li on to koči ili... Ne, ok, evo ga tu. Ok, ovo je start. Nas zanima main. Pretražit ćemo main. Ok, ovo još uvijek nije main. Frame dummy i evo ga main. Main nas zanima zato što bi tu trebalo da bude ono što nama treba u stvari. Da, ovo je onaj output koji smo videli. I ok, evo ga ovde. Da li mogu ovo malo da lepše? Ne mogu, onda ćemo da kopiramo i napravit ćemo, samo da vidim da mi ne istekne vreme džabe, trebao sam odmah da dodam još jedan sat. Napravit ćemo nov file, zvaćemo ga feedback.c. Znači vidimo main metod, u njemu dva parametra. Prvi parametar bi trebao uvek da bude broj argumenata funkcije, a drugi parametar u stvari ti argumenti funkcije. Vidimo dva integera, deklarisanje dva integera i provera. Znači param 1 je broj argumenata i ukoliko je broj argumenata različit od 7, dobijamo ovaj odgovor. S tim što je uvek prvi parametar sam program, znači u stvari mi treba da unesemo 6 parametara. Ukoliko unesemo 6 parametara, upadamo u else, setuje se istek 12 na 1 i proverava se dok je manje od 7, pravi se ova nova promenljiva, to je to najveć gore deklarisana, i var 1, ASCII to integer, znači iz ASCII vrednosti pretvara u integer vrednost. Cast je undefined 8 pointer i znači dobija, uzima long istek 12, to je ova jedinica i množi ga sa 8, a pošto je to pokazivač, verovatno ga množi za 8 bajtova, što je jedan long. I onda to nešto proverava i ukoliko je različito od... Ovo će znači stalno da se povećava, pošto ga ovde uvećavamo. Ok. Ne, ovde ga, tako, ovde ga uvećava u stvari. Znači on će biti 1, 2, 3. I da bi ovo bilo, znači, uvek jednako samo da vidimo, znači ovo će biti 1, 2, i stack 12 će biti 1, 2, 3, 4, 5, 6, na primer, dok će i var 1 morati, znači isto da bude 6, 5, 4, 3, 2, 1, otprilike, ali to još ne znamo. Ajde onda da pokrenemo ovaj C program, samo da... Unesemo neke osnovne stvari, jer ovako ne bi radio. Ok, hoću da ispišem ovde, znači hoću da ispišem vrednost ovog ivar 1, to je integer, znači procena d, i stavljamo i var 1. Ovo ostalo ne bih dirao. Ovo mislim da je okej, ajde samo da proverimo. Da li će da se kompajlira?
Ne, imamo grešku, znači greška je undefined. 8, to ne znaš šta je. To ćemo staviti da je int. Ok, sada vidimo. Ok, izgleda da se kompilirao. Dobro, ukoliko znači, rekli smo da moramo uneti u opadajućem redosledu šest parametara, da bi ono uvijek bilo jednako sa onim brojem, odnosno sa sedam. Znači, ajde, prvo donesemo neke random parametre. Ok, dobili smo se mutation fault. Dobro. Ako unesemo je ovako, ništa ne dobijamo. Ako unesemo ovako, također ništa ne dobijamo. Ali to možemo onda direktno ovde da radimo, zato što mislim da on ovde nije baš kompilirao kako treba. Kako se to beše zvalo? Blog. Ok, dobijemo, znači, nije to, rekli smo da mora biti, stavit ćemo u rastućem redosledu, ne, ajde, pokrenemo redosled. I evo, dobili smo. I postali smo ovaj user. Super. Da li možemo... Da ne. Malo nas sad ovo zeza. Ok, ušli smo ovde. Imamo SSH, ajde da uzmemo ako postoje ključevi, bit će nam bolji shell. Ovaj shell malo zeza. Kao što se da primetiti. Odlično, uzet ćemo taj privatni ključ. Da vidimo samo kako se zove, Bob. Nećemo tako. Bob, lob, love, at. Opet jurimo adresu. Yes. I to je to. Mnogo nam je lakše ovako, imamo i tab autocompletion i možemo lepo da brišemo i koristimo ova shell je malo, ne radi baš kako bi trebao. Sudo crtica L, možemo li nešto? Možemo. Bin echo i user bin yes. Ajde da vidimo da li postoji nešto što možemo da iskoristimo za eskalaciju. Znači yes, ne postoji, echo, ne postoji, znači verovatno opet neki rabbit hole. Šta možemo sljedeće da uradimo, šta ovdje uopšte imamo? Imamo desktop. A u njemu posto... Aha, u njemu znači, pardon, postoji user, samo kad bi mogao da iskucam. Ok, dobili smo znači user flag. Šta još postoji ovde? Još smo nešto vidjeli osim ovih slika koje opet deluju zanimljivo. Ha, ovdje uopšte ne možemo da uđemo, samo da vidimo da li postoji cronjob neki, izgleda mi da kao, da, znači on, da, znači on backupuje u stvari ovaj direktorijum, ali nemamo permisije nad njim, tako da ne možemo vidjeti šta tu imam.
ove slike bi mogli da preuzmemo, to ćemo i da uradimo, da vidimo da li još nešto, da li još ima nekih zanimljivih stvari ovde. Greška, ovde ne, i šta još imamo, imamo dokumente. I postoji i ovde nešto. Imamo boringfile.c. Da, ono, znači, to je taj fajl koji se pokreće da bi dobili taj wall message. Dobra, šta je ovaj direktorijum? Aha, ovo je u stvari executable taj, koji se verovatno dobija kompiliranjem ovog. A koliko sam video, znači mi imamo permisije nad ovim fajlom, možemo da ga menjamo. To je C fajl. Hajde da nađemo C reverse shell. Pravamo ovu. Reverse shell. Da, ok, ovdje izgleda kao da će da radi. Ništa, ajde da probamo to onda. Ovo ćemo, znači moramo ubaciti ove biblioteke. To je to. I ubacit ćemo sve ovo. Ok. Izmenit ćemo, znači stavit ćemo port 4444 i adresu koju sam naravno zaboravio opet. Ovo je adresa. Opet nas malo nam baguje. Ne znam šta se desilo, verovatno je wall zeznuo sve, sad ću da vidim. Ne, izgleda sve ok, ajde na brzinu da pustimo. Listener i da vidimo ćemo dobiti. S obzirom da se pokreće, mislim da ga pokreće kao root, trebali bi da dobijemo ovaj. Trebali bi da dobijemo konekciju zato što je, znači, owner je root. Tako da on pokreće taj fajl i ukoliko onaj reverser radi, trebali bi da dobijemo konekciju. Ukoliko sam vidio, svaki minut se ovo izvršava, mada nisam našao taj cron job. Ovdje nema ništa. Da. I evo dobili smo. Taraba, znači root smo. Odlično. Ići ćemo samo još, pošto smo, nismo onaj zabeležili gde beše on, ja mislim da je desktop. Da. User txt. Ove dve slike su vjerojatno opet bili rabbit hole-ovi. Tako da, bolje što se nismo patili sa tim još. To je to. I to je to. Soba je završena. Postali smo root, dobili smo sve flagove. Soba nije toliko teška koliko je obimna, ima dosta stvari se može pogrešiti, dosta rabbit hole-ova ima koje se mogu pratiti i onda izgubiti vreme. Potreban je znači i reverse engineering, ne neki poseban, ali opet ovaj, neki osnovni. I to bi bilo to otprilike, ne znam šta bih još mogao da dodam. Zanimljiva mi je bila soba skroz. Možda bih čak stavio i da je teška soba, baš zbog toga što treba dosta vremena
potrošiti ovde, a ne zbog same težine zadataka, oni nisu toliko bili teški, samo je bila preobimna. I to bi bilo to.